Eno. Eto, danas je 2.12.2010. Evo, zabeležimo posljed koliko ulo, još jedan ulo. Evo se vidi da na Twitcha radi kao luda. Znači udala ga iz prve čim je pa. Znači evo, da ja pridružim ovom jatu. Evo, koliko štuka ima. Evo, još jedna je došla. Ne pravi društvo. Neće da pusti Twitcha, vidiš koliko ga voli. Znači, munje što kolovac, sad bi dušu. Jao, zaista radi, kao mačka. Evo ti prašte. Evo ti prašte. Evo kako, kako se zakači sad. Kad se prvom da skačem. Sretno ovo prešto se našo djelo. Osim što da. Da se vidi sam da cviče.